Zdravo braćo, kako ste? Naravno ja sam ipak dobro, dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas ćemo ljudi igrati Forza Horizon 4, naravno ovo nam je druga epizoda da radimo ovu dobru, fenomenalnu i brutalnu igru. Što se tiče same ove igrice, ja sam na početku ove igre vozio malo offline stream, vozio sam Pagania i verujte mi, imao sam mali problem. Odigrat ćemo jednu dobru misiju, solo, uzet ću jedan nov auto, to jest neću... Uzet ću neki, ovaj, kako se zove, Tian Varion Nissan. Ajmo da isprobamo ovaj džipa, da imamo kako, pa i taj nije loš. Sad ćemo ljudi da probamo ovaj ipak novi džip koji ćemo sad odigramo u Forza Horizon 4. Malo inače koči, verujte mi, zato što ipak igrica je 100 GB i mnogo više zauzima i jaka je, ima dobar kapacitet, tako da idemo start event. Nadam se da ću ovu barem trku da pobjedim, imamo jedan dobar auto i ovaj... To je skromna auta, ljudi voze u ovoj trci, tako da nadamo se da ćemo pobediti, mada je ovo malo i sporiji auto, ali to nam je i potrebno, da sam imao mnogo velikih problema što se tiče Pagania. On jeste brz i sve, ali ne ume da kontroliše brzinu, tako da kad su u pitanju krivine, i malo je i teže. E sad ćemo da vidimo kako ovaj vozi, Ćao, ćao, šta ste rekli, koji smo četvrti, very nice. Idemo ljudi mi polako da završimo ovu fenomenalnu misiju, imamo puno trka da radimo u klipu, jedno 4-5 ćemo sigurno, možda i više, ne znam, vidjet ćemo, ali Forzu ljudi, verujte mi, bit će puno klipova za Forzu Horizon 4, hvala vam pre svega na ogromnoj podršci što pratite GTA 4, što ste i pratili na novom kanalu i što pratite Forza Horizon 4, onaj prvi klip koji sam snimio, i što ste pratili uopšte kanal kad sam počeo da snimam GTA 4, mnogo mi je drago. Želim pre svega da pozdravim sve youtubere koji me podržavaju, koji respekt za sve youtubere, za Nunija, za ostalu ekipu koji me prate, cene i uvažavaju, da mi pomognu kada mi je teško i naravno nikada me nisu napustili, uvijek su bili uz meni i to je meni mnogo drago. Veliki pozdrav za sve youtubere koji me prate, za Wonderija, Eurodrmexa, za sve, za Eurodrmex produkciju, za Klipere, za Staxa, za mnoge druge youtubere i Mictus Leon koji je jedan dobar Fortnite igrač, za sve youtubere koji rade, naravno za Đuru, mog brata, za naravno editora i mnoge, mnoge druge, da ne nabrajam ko su, jer mnogi su mi pomogli, za sve ima uvek rešenje, a i za Baketa želim da se zahvalim, naravno donatora na Blueberrya i naravno Wonderija, donatora na Bosniju. Mnogo mi je drago zbog njih što su mi pomogli i drago mi je što mi uopšte podržavaju. E sad idemo mi da se uozbiljimo u trku, nadam se da ćete vi da uživate u klipovima koje budem radio vezano za Forza Horizon 4. Mnogo ćemo raditi klipove i ovaj auto, vidite kakav je, on jeste sporiji od Pagania, ali ima dobru kontrolu kad se vozi ovaj auto. Tako da skrenut ćemo ovdje, nisam preskočio checkpoint, to je dobro, idemo polako. Payback inače neće biti streamova zato što sam ja Payback to davno prešao i nadam se da ste vi tada u tom serijalu uživali. Payback smo dosta radili i sada ćemo da radimo neke nove igrice. Ja sam ceo serijal Need for Speed Paybacka prešao, četvrtinu sam prešao offline i ostatak koji sam prešao sa vam u streamu. I tad smo na letnjem raspustu, svi znate, jun, jul, avgust, smo najviše streamovali Need for Speed, Forza, Horizon 4, Payback smo, dosta smo radili. Ja sam taj Payback završio juna meseca i sada ćemo da krenemo malo Forzu, da u skorije vreme da snimamo i da radimo klipove vezano za Forza Horizon 4 i bit će puno, puno, puno klipova. Ako mi se slučajno desi da reinstaliram Windows i opet mi se sve reseta, neće biti Forza, malo me mrzi da krenem iznova sve da radim, ali nadam se da ćete vi da podržite ovaj serijal i da ćete u skorije vrijeme da pratite ovaj kanal vezano zbog Forze i zbog ostalih igara. Uskoro ćete imati informacije kada radimo House Tour, sve ću ostaviti linkove na Instagram, tako da mi svi zapratite na Instagramu, miško47911, zapratite me na Instagramu, bilo ko od vas, i dobit ćete informacije, evo vidite na tabeli koji sam, dobit ćete informacije koje, šta ćemo raditi vezano za kanal, vezano za klipove, streamove i notifikacije kako da šaljem i tako dalje. E, da vidimo, ovo je dobar auto, odradili smo jednu ekstra misiju, znači jednu dobru misiju smo odradili i sviđa mi se, ekstra brate.
cool. E sad idemo dalje, idemo novu da radimo, ima puno, puno imamo misije, idemo samo M da kliknemo. Da vidimo imamo li još trka, ima puno koliko hoćete, imamo i dosta koji smo i prešli. Misija vidite tu, ali ima još puno. Ja ću idem malo da vozim, e vidite tu, možemo malo i da se vozimo, malo čak i da produžimo i klip, samo da vi malo ovako da raširim. Vidite, vidite ovo, znači ima tu puno, imamo puno da vozimo, imamo 8 milje, ali dobro, mi ćemo za to vreme malo da vozimo, čisto da skratimo, za to vreme ću ja malo da pričam. Idemo malo da vozimo, enter, tu ćemo normalno, tu imamo mali neki problem sa serverima, to se uvek desi svakome, da ima veliki problem, jer nije nažalost kupljena, ovo je inače krekovana verzija, rekao sam u onom prvom klipu kada sam snimio da je ovo krekovana verzija Forza Horizon 4 i da ne mogu, ako želite naravno da igrate online, morate da kupite, da platite ono 60 evra, imate na Instant Gamingu, za manje imate i za više preko Steama, jer Steam je onako malo skuplji, ali iste su cene, to jest ista razlika, isti kvalitet, samo što su cene drugačije, nisu iste. Mislio sam da su iste, ali su drugačije cene. No nebitno, mi se vraćamo u Forzu, meni je moj drug editor koji ga svi dobro znate koji mi je omogućio i dao mi ovu krekovanu instalaciju i još jednu koju ću početi da streamujem, možda ću uskoro i Max Payne krenuti da snimam klipove, tako da imat ćete i to, radit ću dosta klipova vezano za Max Payne, nadam se da ćete i vi da uživate u tom serijalu, obavezno ću da krenem i to da snimam, ali prvo da pređemo mi Forzu jedno po jedno, da pređemo jedan dobar i dobar serijal koji mnogo volim da igram i drago mi je da ću nastaviti da radim ove klipove za Forzu i za ostale igrice, jer jednostavno mogu da kažem svoje stručno mišljenje, dobro, ne baš stručno, ali da kažem svoje iskreno mišljenje o igricama. Ja mnogo volim igrice jer moj kanal je napravljen od igrica, nikakvih drugih stvari nisam ubacivao sem pesme, klipove, igrice, streamove, vlogove, ništa loše nisam uradio, znači sve najbolje i najbolje sam ipak radio vezano za ovaj kanal. I drago mi je da ćete podržiti, obavezno se subscribeujte što pre na tih 60.000, ako treba radit ćemo na taj specijal ili možda malo ranije, radit ćemo house tour, samo sekunde, malo sam tu pobegao i dobio sam dosta, još 2530 kojena. Evo vidite skill, možemo tu da otključamo, unclock, i tu smo otključali. Idemo dalje, back, idemo da vozim, malo sam se izaglavio, nema veze, čisto da unclockamo ovo što treba. Idemo mi polako ljudi, malo je inače slaba brzina, ali to je dovoljno za trke, tako da nema problema. Inače u Need for Speed, da vam kažem, Need for Speed Most Wanted i ostale igrice, znači i Carbon, imate opciju da naprimjer doterate auto, da ga sredite, da mu stavite jak akumulator, da ga nabudžite da bude mnogo jak i da može brzo da vozi. To je zato što nije toliko grafika jaka i nije kao ova igrica, jer u Forzi se traži dosta razmišljanje kad radite ove trke. Kad sam streamovao Forzu, dosta je bilo nekih problema kako vozim i to sve, ali dobro, verujte mi, nije ni nama lako koji naravno streamamo, znači odigraću, dosta ćemo igrati trka, ovo je čisto, teo sam da vozim, da isprobam u klipu kako izgleda Forza Horizon 4 u klipu, bez da igram trke, znači najiskrenije bez da igram trke, a možemo i ovdje da uzmemo da odradimo, ček sekunda, ovo da skratim, to jest, da vidimo gdje je ovo, znači ovo da skratim do ovdje, tu da skratim, da skratim ovo i da idemo ovdje, tu možemo ovdje da uzmemo neku trku, ne moram baš da idemo ovdje, ajde sad ćemo ovdje da se trkamo tu, i tu ćemo da uzmemo, znači ovo je isto kao nova trka, da ne idemo, jer sam primijetio da idem dosta, dva ist out, dobro, da idem dosta mnogo kilometara, imamo, možete i da kupite auto, imamo i ovaj, kamion, very nice. Ajde, izabrat ćemo ovaj Nissan, vrte, to mi najviše ide zbog ove paklene ulice, to sam najviše gledao Fast and Furious, mada svi znate, pre par mjeseca je izašao Fast and Furious 9, ja sam išao, radio je moj drug vlog, i verujte mi,
ima velike razlike, znači kogod kažu da je loš film, verujte mi, svako naravno ima svoje naravno mišljenje, ali neko voli da uživa u filmovima i u ostalim stvarima. Meni je mnogo i drago da ljudi vole filmove i neki će reći, mala većina će reći da ne voli, ali to je 0,01% najviše ljudi. Od toga 99,99% ljudi voli da gleda one paklene ulice, Fast and Furious ili tako nešto, da gledaju akcije, da gledaju trke, kako se glumci trkaju u filmu i mnogo je to interesantno ljudima, pa zato gledaju te efekte koji ljudi prikazuju i to u filmovima, jer film nije stvaran, znači film se radi na efektima i profesionalnim opremama i to je to. Mada dosta više filmova, Miki, možeš da kreneš u Forzu. Forza je po meni, znači ja volim Forzu da igram. Imaćete puno trka, mada planiram posle Forze da krenem da snimam Need for Speed Most Wanted, to je da streamujem, prvo da streamam pa da odradim par klipova vezano za Forzu, to je vezano za Need for Speed Most Wanted i naravno što sad radim Forza Horizon 4, jer imam dosta dobra auta i planiram opet da kupim novo, ali eto, za sad još para skupim, tako da ću u sljedećem epizodi kupiti novo auto u Forzi, da ga isprobam, da vidimo kakav je i to je to. Znači vozim snimam 11 minuta. Streamam. Znači, malo sam se zbunio zato što sam mnogo srećan zbog svega i mnogo mi je lepo i fino mi je da igram igrice. Udari. Sine, vozi. Bravo, malo sam udario na EVS. Idemo dalje. Idemo polako. Moramo da pratimo ovaj putokaz, to je najbitnije, i ove tako reći checkpointe, jer to nam je bitno da možemo da pređemo trku. Znači, ako omašite checkpoint, onda mora da se respawnujete na svake 3 sekunde i može lako protivnik da vas prestigne i to je za vas veliki problem. Koči, bravo. Izvinite, malo loše vozim što dosta pričam, ali bitno je u klipu dosta komentarisati igricu, da ne bude klip samo čutanje, koncentrisanje uz vožnju, jedino kad radite live streamove, to je nešto drugo, ali klip mora da bude i za ljudima interesantan, da bi ljudi dobili dosta motivacije da i oni počnu da snimaju, to je da gledaju ovo i da počnu polako da rade. Evo, mi polako smo i stigli smo, znači odigrat ćemo još trka, ovaj klip će biti dosta i dug, znači radit ću dosta duži klip. Tako da evo, mi smo uzeli, prešao sam sa brate, sa Nissan Skype-om. Nissan Skype-om onaj što je koristio onaj glumac. Samo ne mogu se sjetiti koje, nebitno. Idemo, dosta poena sam iskupio, 15.451. I to i svaki put skupljam, imam i novca, sve imam. Imam i ovaj balans, idemo dalje ljudi da vidimo, evo nove trke, još koliko trke, imamo braćo, imamo puno da radimo. Imamo puno ljudi, imamo 870.000 i nešto hiljada, sljedeći klip ćemo da kupimo auto. Sljedeći klip kupujemo novo auto, idemo još da vozimo. Koliko misije, a mnogo mi je drago da će biti dug serijal što se tiče Forze, znači to mi je bitno. Znači ovo, inače ovaj klip šaljem obavezno svom editoru da mi normalno izedituje, zato što mi je, on je, već svi znate sa streamova, pričao je kako je on hteo da nam pomogne, evo network normalno to pokazuje, network zato što nisam kupio igricu, nego hteo sam samo da kažem za brata editora, jednostavno čovjek koji se je potrudio maksimalno da mi omogući da radi naravno besplatne i thumbnailove i da mi edituje klip, meni je, ja sam uvijek nudio, ako hoćeš bilo šta, da li želiš reklamu, bilo šta sam hteo da mu ponudim, jer čovjeku usluga za uslugu, on je rekao ne, zato što je njemu, mnogo mu je i drago što hoće da mi pomogne i meni srce igra kad sam video njega. Evo imamo ovo, može ovdje, ajmo Horizon Presents, morat ćemo Audi car, nemamo drugo auto, treba da kupimo, nebitno, morat ćemo taj Audi pod hitno, moram da kupim novo auto, moram pod hitno da kupim.
idemo novi Audi, vozi Miki, Horizon Presents, nema one iz kao solo, kao što ima normalno pre. Idemo. Ready, 3, 2, 1, go! I to mi je drago što je, takve ja inače ljude i cenim i poštujem, i to mi je drago što je čovjek izašao u susret da mi pomogne, i to je za svaku pohvalu, kao i ostali youtuberi koji me podržavaju, i Nuni, i Vanimi, veliki pozdrav i Wonderi, i Eurodrmex koji streamuje i koji radi, svako koga sam upoznao na, i na Omegle, i na Discordu, i na ostalim društvenim mrežama, to je meni za svaku pohvalu. Stax, GT, Invictus Leon, Siotinolo na Invictus, Siotinolo, mnogi, mnogi drugi koji sam upoznao i mnogo mi je drago zbog njih što su i iskreni i pozitivni i što me prate i što me poboljšavaju rad na YouTube-u i što me niti omalovažavaju, niti ništa, žele mi najbolje i to mi je drago. E sad, idemo polako. Znači, to mi je drago i naravno još jednom pozdrav za Jastrebove, iskreno pozdrav za Jastrebove koji su tu od početka 2019. godine kada sam upoznao Nunija i drago mi je da je tu sa mnom i da me poštuje, jednog dana ćemo se čuti, to u toku kad bude radio, da popričamo, da dosta sam se inače i promenio što je i bitno, da sam dosta odradio jači kontent, da sam rekao sebi neću da dozvolim da me niko gazi od onih ljudi koji me omalovažavaju, to su deca inače, kapirate to sve, ali teo sam javno da vam kažem, drago mi je da me poštuju i oni fanovi koji su iskreni i koji su tu sa mnom. Idemo polako ljudi, Forza, evo, mi smo tek prvi, ali tako, GG, very nice, very, very nice. Idemo polako, malo da ga okrenemo, što kaže jedan, da ga okrenemo na maks. Idemo ljudi polako, smireno, opušteno, vozi Miško ovu limuzinu, GG. I ja kada sam, znači, ja sam inače najiskreniji da vam kažem, Nunija pratio 2018. godine i verujte mi, gledao sam PUBG uvijek kad sam bio, dobio dobre ocene i kad mi je nekad dosadno, ja pogledam njegov stream, gledao sam i dosta youtuber, poslije toga sam upoznao i Simija i Goldenita, evo u Pirotu, zapratio sam ih i gledao sam klipove od Goldenita, gledao sam od dosta sjajnih youtubera i imam iskreno dobro i pozitivno mišljenje o njima. Jer nisu to neki ljudi koji samo misle da iskoriste dete, nego davali su mi savete i to je meni drago. Ja znam, mnogi kažu ti koristiš nekoga, deca nisu, deca od, kako se zove, od 10 ili ne znam koliko godina ne razumeju o čemu se rade, znam ja šta oni boli, ali neću da pričam, nebitno. Kako vozim brzo, brate. Jer ovaj klip jeste nije posvećen Forza Horizon 4, ali ovo je samo čist dokaz da se jednostavno zahvalim svima. Znači da se zahvalim svima na ogromnoj podršci i to je meni drago. Drago mi je. I idemo dalje, kontinuje. Idemo još da vozimo. Imat ćemo još par trka. Još ćemo da vozimo trke. Tako da idemo. Evo, još trk. A da li je relo? Bam! Bam! Koliko trke, njub trke, gledaj. Imamo puno da radimo, imamo ovdje, možemo i ovu da iskoristimo, tako da idemo još ovu trku da odigramo, to je 2,5 milje, znači, evo, Baron, još trk, evo, kuću smo dobili, GG, evo, možda odemo u ovu kuću, very nice, ali dobro, ja mislio još trke smo dobili, GG, znači odigrat ćemo ljudi još ovu trku, znači još ovu, i tamo završamo, sljedeći klip će biti isto duži, jedno 30 minuta će sljedeći klip, običavam da će biti vezano za Forza Horizon 4, jer radimo, kompletno radimo daily upload ove igrice. Poslije ćemo da krenemo i GTA 4, znači običavam biti i GTA 4, nastavljamo dalje sa brata Nika, Nik će tu da bude glumac koji će da kida u GTA 4, 112,53 milje, GG, NPB, to smo se kao uslikali. Idemo mi polako dalje, znači sve u svemu ljudi, hvala vam na ogromnoj podršci, ja znam ko su Jastrebovi, to su ljudi koji su me od početka 2019. godine septembra zapratili, zato što su mi pomogli, dali su mi uslugu i to je to, a to je i zahvaljujući i Jastrebovima i naravno Nuni. I naravno tu su bili i ostali, i onda sam upoznao i Vanimija kad je radio reakciju na moju pesmu, radio je sve i
to je to, mislim, neka deca će da kažu ti si nezahvalan, ja jeste sam bio, priznajem, bio sam nezahvalan pre nekoliko meseca, to jest pre prošlog meseca, to jest pre dva meseca, u septembru, u avgustu, ali sam se dosta na neki način promenio i mnogo sam ozbiljniji nego što sam bio pre. Znači, bio sam solo, ćemo da igramo, morat ćemo Horizon Peak, nemamo novi auto, morat ćemo ovaj NIS. I dosta sam se na neki način promenio i samo ću da ganjam. Ganjat ću cilj, ganjat ću snove i to je to. Znači, ganjat ću ono što treba i potrudit ću se. Znači, da odredim ono što je u mojoj duši. Idemo Nissan, ovo nam je ljudi posljednja trka koju ćemo da radimo u Forza Horizon 4. Idemo polako. Radit ćemo i vlogove, bit će najava za, kako se zove, za House Tour. Najverovatnije vidit ćemo kad imamo ovo vremena, kad budem sve sredio, imam još malo nešto da sredim u toku dana. Ako treba, ja ću krenuti sa svojim bratom ili mojim najboljim drugom da krenem da snimam House Tour. I naravno uploadovat ću ga i stavi, onda ću poslati to editoru, sve da mi odradi. I to je to. I naravno, od sljedećeg klipa, ako želite, najverovatnije mogu da vam ostavim njegovu web stranicu za dizajn, pa ako hoćete da ga kontaktirate po nižoj ceni, znači ako želite, znači ja ću vam ostaviti taj link od njegovog Instagrama, sve to ćemo se on privatno ja i on dogovoriti, da li da ostavljam ili ne, ali on mi je tako rekao da će to da počne da radi, čuo sam u live-u i otprilike to je to. Idemo dalje, kako dobro vozim, brate, svaka mi čast, svaka meni čast, GG, nice man. Idemo, momci. Idemo. Vozi, Miško. Tako je, sinko. Vozi. Ko ti dade dozvolu da voziš kola? Šalim se. Idemo. Pukni. Idemo, vozi. A? GG. Idemo polako, ljudi. 22 minuta snima, bit će jedan dobar klip, nadam se. Da ćemo i ubacit ću, naravno to se podrazumeva thumbnail, znači thumbnail ćete imati. Uvek se slikam za thumbnail čisto malo da bude lep klip, da bude što jači, što kvalitetniji za vas, da biste vi gledali, da biste na neki način ukazali šta valja, šta ne valja itd. 68% je progres od ove trke i nastavljamo dalje sa misijama. Od sljedeće epizode će biti klip od 30 minuta, to da se razumemo. Znači od 30 minuta klipovi. I to je to. Vozi. Još 14%. Sad je manje, 13. Da ne brojim nadalje i to je to. U Tokio. Dobar je ovaj auto. Ima, ako mogu, ja ću da vidim, da se konsultujem s Ognjenom, da ga pitam da li može da se ovo auto dotera malo, da se malo jača, da mu stavimo jak akumulator i speed, to ću da ga pitam. Bam! I naravno, mi smo ovu, ljudi, novu trku smo prešli, tako da ono čim pređeš novu trku, ono ti se trke još nagomilavaju. Idemo, ljudi, dalje, znači imamo dosta ovih, kako se zove, poenčića i to je to. Imamo level, koji smo, level 19. Idemo koje, aj molim te, daj mi neko jako auto, nemoj samo da je Golf. Mislim, kako hoćeš, ali da je dobar. Ajmo ima šta će onda kaže, da nam da... Daj, a dobro, obuć. Mogu malo i da mu promenim, to ću da uradim od sljedeće epizode. Ljudi, ja se pre svega nadam da ste vi ovom klipu uživali. Naravno, ako želite, naravno, još ovakvih klipova, lajkujte, šerujte i subscribeujte se obavezno na kanal. Što pre na 60.000 subscribera, mnogo mi znači. Tako radimo jedan, možda ćemo raditi specijal od 8-10 sati live-a. Vidjet ćemo, ako pređemo 60.000, ja ću vam reći tačno vreme kada ćemo to sve odraditi. Imaćete detaljne informacije za link u opisu, ću ostaviti i Instagram i naravno linkove od brata Đure Euforije i od brata, od mog mlađeg brata i naravno od mog najboljeg druga. Hvala vam pre svega, ljudi, na gledanju. Ako želite još ovakvih klipova, like, share i subscribe i vidimo se negdje tamo u negdje od narednih klipova. Do tada pozdrav, ljubi vas brat i hvala vam na svemu. Vidimo se. Ćao!